Prvi gosti su članovi grupe Joker Out, Bojan Cvjetićanin i Kris Guštin. Dobar dan i dobrodošli, momci. Još jednom u emisiju Jedan dan. Hvala vam. Dobri ste? Raspoloženi? Jesmo, jako smo raspoloženi. To je dobro čuti i dobro znati. Grupa Joker Out će sledeće godine obeležiti 10 godina. I kako stoji jedno u vašem obaveštenju, nismo nastali zbog Eurosonga. Da. Nego, evo, postojimo od 2016. godine. Ili vama deluje da je vreme proletelo dok se pucne prstima? Pa jeste, mi smo nekako porasli iz srednjoškolaca u neke, recimo da mlade odrasle ljude. Život nam se promenio, dečiji san je postao realnost, tako da sve se to dešavalo. Nekako mislim da smo zamenili par nekih života između i proletelo je veoma brzo. Jesu li očekivanja baš onako kako ste želeli, kako ste maštali ili su premašila sve moguće nadanja i sve moguće želje? Pa definitivno premašila sa sve moguća nadanja. Ja mislim kad smo mi počeli s bendom, to je u 2016, niko od nas nije razmišljao šta ćemo mi, kakva će biti neka karijera. Mi smo samo razmišljali ajde da se dobimo u prostoru za vežbe i da malo sviramo i onda možda dobit ćemo 1 ili 2 koncerta u Ljubljani i bit će dobro. Kad ono. Kad ono. Evo nas. Da, kod nas ima jedna izreka kad ono, međutim, kad ono, evo, zaista sjajno. Ne samo evo nas, nego u celom regionu, pa i više od regiona održavate koncerte i širom Evrope i u kalendaru za ovu godinu i za ovo leto jeste upravo ovo što sam rekla. I Srbija, i Makedonija, i Hrvatska, i rekla bih Litvanija, da su to dobro videla. Tako, jel? Da, kako su iskustva, evo, gde god da se nađete? Pogotovo u tim evropskim zemljama, kakva su iskustva? Pa evo, nakon Eurosonga stvarno smo sada 2 godine koncertirali praktično po celoj Evropi i mi pevamo primarno u slovenskom jeziku, onda drugi jezik ja mislim da je srpski i onda engleskom jeziku veoma malo, imamo 2-3 pesme. Tako da nama je čudno, pošto svi pevaju na slovenskom ili srpskom jeziku i nekad zaboraviš da nisi kod kuće, jer bukvalno si došao u neki grad i državu gdje još nikad nisi bio i kad prvi put dođeš u neku državu povodom svog koncerta, to je veoma specijalan osjećaj. Energija nekako ponese i ta jezička barijera zapravo i ne postoji. Ne postoji. To jednostavno lepo krene. A kako vi funkcionišete, evo, 9 godina kasnije? Krenulo je tako neke dečačke priče, 9 godina kasnije sa ovolikim rezultatima, jel već? Kako to sad ide? Pošto se pripremate za Arsenal Fest koji počinje 26. i trajeće do 28. juna, imat ćete ponovo koncert u Kragujevcu. Publika pamti nastup iz 2023. koji zaista bio eksplozivan i sjajan i naravno zbog toga ste ponovo ovde. Kako vi sad prosto unutar benda funkcionišete sa svim tim iskustvom? Je li to sad onako na jedan, na pogled ili ipak svaka onako dobar show traži ozbiljnu pripremu? Sad još više funkcionišemo kao jedna entiteta. Sve to što se nam je desilo nas je nekako združilo, zbližalo. Sada moramo nekad i razmišljati više kao ne znam, kao marketingaši, kao bukeri. Malo je sad više da moramo razmišljati kao da smo biznismeni, ali ipak muzika je na prvom mestu. Još uvijek znamo zbog čega to radimo. Ja znam da svako od nas uvijek čeka da idemo na neki koncert, da je to onaj drive koji nas nekako dalje vodi. I znam da će se to poznati na koncertu u Kragujevcu, u Arsenalu. 27. sviramo sa našim prijateljima Butch Cassidy i Senida, tako da ja mislim da će to biti neka eksplozija od energije. Biće to sigurno, evo već to što ste najavili je više nego sigurno. Dok ste pričali, gledali smo kadrove iz novog spota i nove pesme. Radi se uveliko, osim što je puno koncerata mora da se stvara, kao što ste vi rekli, ušli ste zapravo u jedan biznis, u jednu industriju i tu sad nema nazad. Ili se prihvataju pravila ili ništa, da. Kako prosto ide ta dinamika kreiranja pesama, objavljivanja pesama? Pa, realno, kad se ne stvara nova muzika, onda se razmišlja kako tu muziku koja već postoji pretvoriti u vizuelni oblik ili šta nešto novo izmisliti, uraditi to na koncertu. Tako da konstantno je neka kreativa u pitanju. Ja znam da nama kao bendu svima više odgovara kreativa što se tiče muzike. Ti video spotovi nam uvek nekako pojedu svu energiju koju imamo, barem smišljanje tih video spota. Ponovi 100. put, ponovi 101. put, ponovi 102. put. Ali, mislim, sve je to onako
zabavan deo i imamo sreću da možemo stvarno to da radimo. Ono, da nam je posao da idemo da snimamo svoj video spot. Kako ne, kako ne. Tako da lepo je. Da, muzika za decu, tako se zove nova pesma. Tako se zove nova pesma. Zanimljivo. Pa, muzika za decu je u stvari neka pesma protesta glasa mladih ljudi koji žele da promene svet na bolje. Vidimo da imamo mnogo nekih felera i rupa koje treba popuniti da se stvari okrenu na svetlije, tako da u stvari muzika za decu je eto tako neki glas ljudi koji žele bolji svet. Prvi nastup koji će domaća publika vidjeti je upravo ovaj o kome smo pričali, dakle Kragujevac 27. Sad, kad je reč o samoj set listi, kako će ona izgledati i šta publika može da očekuje, koliko će taj koncert biti drugačiji u odnosu na one od pre 2 godine? Pa prva stvar je to što će biti to naš 3. koncert ove godine, tako da mi smo pune neke nove energije. Jedva čekamo da izađemo na binu, tako da ja mislim da će biti još jača energija nego prvi put. I druga stvar je to što imamo sad novi album, 3. studijski album, Suvenir Pop, na kojem se nalaze mnogo novih srpskih pesama koje će ne prvi put, ali prvi put na velikom festivalu nekako biti izvodene i ja mislim da će to biti jako dobro jer će neka velika publika prvi put čuti te pesme i ja se nadam da će pevati s nama. Dakle, miks onih poznatih kao ova koje sad slušamo i nešto novo. Da, svi hitovi uz nove. Uz nove hitove, da. Ono koliko sam ja ispratila, vi ćete me naravno ispraviti ukoliko grešim i verovatno i da grešim, ali uglavnom dominira taj neki snažan zvuk, brzi ritmovi, pa kad su balade opet ima nekog tog drajva, vajba, kako god da ga zovete, ali koji je izuzetno jak. Ali ja bih rekla neki brzi ritmovi, to je ono što je odlika vaše muzike. Pa ja se slažem, više manje pesme koje imaju brzi ritam imaju baš brzi ritam i dosta tih nekih 16-tinki i 32-tinki, kako se gotovo kaže. Ali na Arsenalu ja mislim da ćemo napraviti, evo kad smo već reći Arsenal, imat ćemo Arsenal svih pesama koje imamo, koje su brze pesme. Probat ćemo da rokamo ceo koncert. Između ćemo da napravimo malu pauzicu sa tim našim šlagerima, da se malo smire duše i onda da na kraju opet roknemo, ali spremamo onako energičan i pun koncert. To ste ipak vi. Da. To ste ipak vi, da. Kris je rekao na početku, evo, pevate ili vi, Bojane, pevate na slovenačkom, na srpskom i nešto malo na engleskom, ali ta jezička barijera, tu ne čuje se, ne vidi se nigde. Nema toga, prosto evo i vas kada slušam, to je to. Pa to je ta, jeste. Ja mislim da za našu publiku i možda za neko publiko europsko te neke jezične barijere ne postoje više uopšte. Ja mislim da su ljudi iz svih zemalja u Europi spremni da slušaju muziku artista iz drugih zemalja i to je baš dobro za nas kao artiste i za nas kao slušače glazbe jer i mi mnogo slušamo, ne znam, italijanske pesme, naravno pesme sa regiona. Ja mislim da je to jako dobra stvar u Europi. I želeo bih da bi u svetu bilo više tako, da nije svuda samo engleski. Pa dobro, evo, idete vi ka tome ili ste bar takav primer. Ko prati vaš rad i ko prati objave vaše, što na mrežama, je tako? Gde je ovako dominantno oglašavanje, zna da se već sada najavljuje taj slavljenički koncert koji će biti naredne godine, ali već sada, za sledeći juni. Da. To tako mora u tom biznisu ili? Pa to tako mora kad nisi deo neke veće mehanizacije. Mi smo u, kako bi se tome reklo, samo izdavačkoj kući koja je naša. Tako da imamo bukvalno samo sebe i svoju ekipu koja je oko nas. I da bi pripremili takav koncert kakav je taj sledeće godine, bit će veliki open air koncert. Računamo negde na 25.000 ljudi. U Ljubljani? U Ljubljani. To nam je 10. godišnjica i da bi pripremio takav koncert i da bi ga na kraju dana i prodao
trebati puno vremena. Ja mislim da verovatno bi mogli to da uradimo za kraće vreme, ali nama je puno lakše u srcu ako imamo godinu dana. Da ste mirni, da lepo sve organizujete, da na vreme. Koliko će to tek biti eksplozivno? To će biti veoma eksplozivno. Juče smo dobili potvrdu jednog fenomenalnog gosta koji će prvi put nastupati isto na tim našim prostorima, na tom koncertu. Tako da bit će veoma specijalno i unikatno. I verovatno bit će to naš prvi koncert sljedeće godine. Bar prvi koncert u regionu. Od njega počinjete? Da. Od njega ćete početi. I posle toga bit će, nadam se, još neka turneja. Ali ja mislim da će biti neka jako vrlo moćna, snažna tenzija pre što izađemo na bino, jer u stvari proći će 6 mjeseci bez muzike. To da, ali počeli ste s najavom godinu dana, tako da sigurno da će biti tako. Dobro, rekli ste, i vi slušate dosta strane muzike, italijanski i tako dalje. Neću pitati ko je gost, logično. Ali evo da čujemo koji su vaši favoriti, možda negde uzori, možda negde neka inspiracija za tako snažan zvuk kakav dolazi od Jockey Rauta. Pa ja znam za nas s Bojanom i za cijeli band su Arctic Monkeys su velika inspiracija za nas. Oni imaju jako snažan zvuk kojeg mi uvek nekako tražimo. Ne znam da li... Pa, mislim, mi smo dosta bili inspirisani sa strane slovenskih izvođača, Siddharta, Bigfoot Mama, u krajnjoj fazi Magnifico, onda iz Balkana puno nekih bendova. Na ovom albumu se čuje neke Breakerse, malo Bijelo dugme, svašta nešto. Tako da, ne znam, mislim, ima tu ABBA nam je veliki uzor. Sad smo slušali dosta Luću Batiste, onog... Italijana ovogodišnjeg na Euroviziji. Da. Tako da, eto. Evo, to smo saznali o vama. Dobro, momci, želim vam mnogo uspeha u ovom narednom periodu da koncert u Kragujevcu stvarno bude eksplozivan, onako kako je publika navikla i kako vi volite i kako želite i da cijela ova godina protekne sjajno, a onda za godinu dana, tog 20. juna, da rokate, što bi vi rekli. Hvala. Vidimo se 20. juna, rezervišite kartu, dolazite u Slavnu. U Ljubljani, naravno, 2026. Da se neko ne zbuni. Desilo nam se, kad smo svirali u areni, isto smo najavili koncert godinu dana ranije i na dan godinu ranije kad je trebao biti koncert. Koji je ono bio datum? Neki septembar? 6. oktobar. 6. oktobar 2022. su ljudi došli i čekali pred arenom i slikali se kao objavili na Facebook, kao mi smo se svi sredili i koncert je za godinu dana. Okej. Tako da nemojte doći godinu Dakle, dana. Arsenal Fest 27. juni ove godine. Ove godine. Ove godine, 2025. Mnogo uspeha još jednom i hvala na gostovanju.